Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite ovdje sam se okupio sa kameramenima i s ovim, kako se zove, projektor men, okej. Znači ovdje smo se okupili jer sada ću da vam pokažem zašto, jer mreža neće da mi radi. Opa, moram da vam pokažem ovo stvorenje. To je stovog skibidi toaleta sa sečivima. Lala, ovo je jedan od najopasnijih ikada. Nisam mislio da će ovi skibidi toaleti toliko da se razviju i toliko da se unaprede da će da postanu ova čudovišta, gledajte. Ovo je skibidi toalet, ljudi. Gledajte šta sve ima, sečiva, ima rakete na leđima. Molim? Sečiva, rakete na leđima, to se malo rimuje. Kako god, došli smo ovdje da ispitamo situaciju, ja i ovi kameramani, možda da pokušamo da ga ubijemo. Tako da, idemo sad do njih da vidimo šta oni žele da uradimo. Kamerameni, jel želite napad na njega, jel da? To želite, ajde, to ćemo da uradimo. Idemo odmah na njega, samo što, ne znam zašto vi ne... Samo ne znam zašto neće da se krećete, ajde dođite ovuda. Ovuda, sada ću da vam pokažem gdje je ovo stvorenje. Samo da mene ne napadne sad. Aaaa, video me, video me, lele, skočio na mene! Beži, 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 beži! Lele, lele, ne! Lele, idi bre. Beži, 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 gore, beži, gore, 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 nećemo, idemo. Kamera meni ovdje je! Nemoj na njega, ej, nemoj na njega! Lele, i seckaćete, ej. Ne, ja neću da se približavam. Znao sam da će skibidi toilet da ga isecka, rekao sam ovom kameramenu da mu se ne približava jer je stvarno previše strašan. Gle, ovi što ga samo gledaju. Zašto ga samo gledate? Ajde, borite se, ajde da ga napadnemo svi zajedno, šta, plašite ga se? Da! O, ajde, brate, pa zašto? Ajde, idi prvi! Ne! O, ode, ode, skibidi toilet! Nije, tu je! Skibidi toilet je ubio. Ba, bučer, lele, ljudi! Ko je sljedeći? Jel' hoćeš ti? Ne! Izvini, izvini. Ajde, molim te, kameramene! Ajde! Ajde, evo vam bombe, valjda će... Ne, skibidi toilet je bukvalno sve ubio. Skibidi toilet je bukvalno sve ubio. Ajde, ovaj skače, to! Evo ti! Ubi ga! Majstore, zaglavio se! O, evo ti! O! Ne na mene, boga mi nećeš. Idemo sad da ga odvedemo ovdje na čistinu gdje možemo lepo da se borimo protiv ovog skibidi toileta. Neće da pođe, gledajte, on hoće tamo gdje je teže da se borimo. Ja, ovo je nemoguće. Treba nam neki jaki TV man, ovo je nemoguće da se ubije. To! Uništi ga, bre! Nema šanse da ga ubijemo. Nema šanse, gledajte ovo, kako se... Opet je skočio! Jao, ne znam, neću da se borim. Lele! Dvojica! Molim, ljudi, dvojica su, trojica, jel ovo jedan ili... Ne znam, o ne, ubio ga je. Skibidi toilet ga je ubio, ljudi. Mislim, nije ovo skibidi, ovo je skibidi toilet butcher, gledajte, on ima naočare, zato nije uspeo. A ne, ovo je speaker man. Jel ima nešto u ušima, nema ništa. Izgleda je dosta jako ovo stvorenje. Jao, kako sada pomognemo speaker manu, polako. Okej, ne znam šta da radim, ljudi, ne znam šta da radim ovdje. To bre, napadni ga sad. To. Ne znam šta da radim. Pucaj ga, to bre. Ubili smo tog. Lala, ubili smo skibidi toaleta. Ubili smo ga. Lala, dobro je. Dobro, valjda je to. Malo pre sam ih vidio kao dvojicu, ali nisam siguran da li ih ima dvojica ili... Ne, ajde ti tu ostani, a ja idem da istražim još ovdje. Da vidim da li postoji još neko stvorenje. Mislim da nema više ništa ovdje, jel da? Možda. Nešto čujem. O, vidim neka sečiva. Ne. Šta je to, bre? Šta je to? Kakav je ovo skibidi toilet? Ljudi, ovo je nešto neverovatno. Gledajte ovo. Šta si ti? Gle ovo! Nemam pojma, koliko sečiva ima, moram da bežim od ovoga, gle ga! Nešto nevjerovatno je ovo. Bolje da bežim, da se sakrijem, to je to, sakrio sam se, valjda neće da me vidi, hoću da ga vidim. Šta je bre ovo? Ima 4 mača ovaj skibidi toilet. Ovi nisu normalni. Toliko su se unapredili da je to nevjerovatno. Čujem onog sa sečivima, evo ga, sakri se, ne, samo prođi.
Bolje da pobegnem tamo. Bolje da pobegnem tamo, brzo, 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 pre nego što me vide. Pre nego što me vide, to je to. Jao, mislim da su me videli, možda i nisu. Brzo dođi ovde dole, nisu me videli. Izgleda da su ubili onog projektor mena, ljudi. Mislim da ga više nema. Ne znam šta da radim sada. Da li da se popnem gore? Da se popnem gore, imam snajper i valjda ću sa snajperom nešto da im uradim. Sa ovim snajperom. Da li mi... ću ja da uspem da ih ubijem, ja ne znam. Stvarno ne znam da li bi mogo to da uradim. Ajde da se popnemo skroz gore da nam ništa ne mogu. Da možemo samo da ih rokamo sa snajperom. I valjda ćemo da uspemo. Ovde ne možemo ni da stanemo. Gle ovo što se dešava s ovim dimnjakom, nemam pojma. Kako god. Ajde da vidimo šta možemo da uradimo. Ajde umri! Umri! Ne, pao sam dole. Da li sam pao dole? Ne, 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 ne! Ne, ubit će me! Ubit će me! Sklanite se bre od mene! Ne! Gle, ubit će me. Gotov sam. Lele! Ma daj, brate, da li sam ja jedini ovde? Brzo, daj mi mrežu, molim te! Ne mogu da se uhvatim ni za šta. Brzo beži od njih. Beži. To je to. To je to, nekako sam pobegao. Ne znam kako da... Gle, onaj tamo je... Čuva stražu, okej. Beži, lele što sam se zanjihao dobro. Okej. Nemam pojma što da radim. Lele, tamo je mrtav speaker mena. Gde je projektor meni? Izgleda i on negde mrtav. Ljudi, ja nema šanse da pobedim ove... bučere i ove nove skibidi toilete. Stvarno su prejaki. Ne znam koga bi mogao da pozovem. Ništa, ovdje ću da završim video jer ja nema šanse samo ovo da uradim. Hvala svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ja ću ovdje da se sakrijem, da čekam pojačanje pa ćemo da se vidimo u sljedećem klipu kada dođe pojačanje, kada dođu TV menovi, jer sad bez njih sam skroz nesposoban da pobedim ova stvorenja. Hvala svima što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!